Ćao, ja sam Ivana, autorka bloga Svoj biber i sada ću da vam pokažem kako da napravite puter od kikirikija. Dakle, puter od kikirikija se jako jednostavno pravi. Ono što vam treba jeste kikiriki, zatim malo ulja i malo soli. I da, jako je bitno da imate multipraktik mašinu, to je najkorisnija mašina u mojoj kuhinji. Da bi napravili puter od kikirike morate da imate ove noževe koji su metalni. Dakle, pošto smo stavili kikiriki, dodajte malo soli, kao što sam rekla, moj je već blago posoljen, i dodajte malo ulja. Kasnije ćete možda dodati i više ako mislite da vam puter nije dovoljno gladak. Da, to je to. Kao što vidite, prilično gladak puter.